pozivu na jedan ovako zaista divan i nesvakidašnji događaj čak i u našoj metropole, odnosno prestonici Srbije, Beogradu. Večera saznati kako se uparuju vina, hrana, kroz priču somilijera koji nas je kroz veoma zanimljive prideve proveo kroz zaista fascinantan proces nastanka vina, njegove upotrebe i na kraju uživanja. Zadovoljstvo u Beogradu imati ovakav jedan događaj gde možemo da se susretnemo i da se više upoznajemo sa vinskom, odnosno sa kulturom ispijanja vina. Bueno, viejo Francisco, recibe al punto. En un México el guerra tiene la ecuación de invierno, que pega el auto del banquero. Fotografije vina je nešto što sigurno treba da se populariše i ova prilika je bila zaista lepa za tako nešto. Cornetti.